da li biste kupili stan u Beogradu na vodi? Prvo čekam da naprave piste za skijanje na soliterima, pa ću onda razmisliti. Ne, naravno. Radi se o privatnom dogovoru koji je daleko od javnog interesa. Investirao bi u Google, Apple ili u Coca-Cola. Više volim stari Beograd i od Novog Beograda i Beograda na vodi. Ne bih. Da, kupio bih, ali pre toga bi trebao da prodam stan u Kineskoj četvrti Mirjane Marković. Ne, ne bi nikada učestvovao u korupciji, u tajnim ugovorima ili u Vučićevim bajkama. Prvo volim da vidim šta kupujem. Naravno. Ne, ali ne bih se ni sprdao s tim. Srbija ima mnogo većih problema. Čuo sam da postoje neki, ja nisam među njima, koji zovu da se raspituju, da rezervišu stan onako za svaki slučaj, što da rekao je besplatno. Beograd navodio Fata Morgana, a u tome se ne stanuje. Nemam ja te novce i ovo jedva otplaćam. U 40 godina nisam promenio adresu i sumnjam da ću je ikada promeniti. Ne bih prvenstveno zbog komarca. Maglu ne kupujem. Na neviđeno ne kupujem ništa. Da. Ukoliko ga bude bilo. Ne, ne bi. To je gradilište u narednjih 30 godina, ne imam naviku da živim na gradilištu. Ne, ni da mi poklone, a i ne vremen ću živjeti toliko dugo. Kupio bih. Kad bih imao pare, možda bih. Ja. Ne bih zbog komšiluka koji će, ako to ikada bude, tamo živjeti. Pa mislim da oni koji ga prodaju ne bi mi dali za cenu koju bi ja mogao da ponudim. Ne. Od Beograda na vodi ostaće samo ogromna korupcionaška baruština. Ne. Živim u kući koju je moj pradeda kupio i nemam nameru da izlazim odatle, bilo gde. Pa ni na vodu, čak ni beogradsku. Nemam novca da kupim nigdje u Beogradu, ali kao ponuda važe, djeluje veoma primamljivo. Ne, ima mnogo lepših predela Beograda od Beograda na vodi. Ne bih voleo da živim 30 godina na gradilištu, tako da moj konačan odgovor ne. Vrlo rado, ali zaista moja primanja mi tako je, takav luksuz ne dozvoljavaju. Ne, ne bih kupio stan u Beogradu na vodi, pre svega zato što mislim da je to jedna velika čarna laža. Ne, kupio bi ja stan i pod vodom. Samo kad bi ova država mogla da ima moguće da ja zaradim neki novac. Ne volim vlagu. Ne, nikada. I kad bih bio mogućnosti. Ali pošto neću biti, nikada. Pa ja već živim u Beogradu i to na vodi. Ne. Nemam tu vrstu dileme jer nemam dovoljno finansijskih sredstava da kupim, ali rado bih se počastila kada bih imala. Ne. Ne, ja sam Beograđanin i još iz Savamale. Ne, ne bih, ne volim vodu u stanu. Ne. Ne, prvo nemam toliko para, drugo ne volim komarce. Verovatno da da, pod uslovom da imam sredstava za to, a to je teško. Nikad. Prvo, iz principa, zato što je to toliko netransparentno. Drugo, zbog svih protesta, urbanista. Pa biram komšiluk, tako da ne bih. Kupio bih ne jedan, već 24 stana i poslije tvrdio da su mi falsifikovali potpis. Kupio bih 24 stana. Ne. To je za mene suviše ekskluzivno. Da. Kada bi prosečna plata u Srbiji bila 3000 evra i kad sagrade piste za skijanje na vrhu solitera, možda bih i razmislila. Ne, zato što ne kupujem nešto što ne postoji. Već sam uzeo jedan kredit i dok ne otplatim taj kredit, nemam mogućnosti za kupovinu novih nekretnina. Ukoliko bih imao sredstava, naravno da bih. Mislim da je to projekat budućnosti, ne samo Beograda, već Srbije.